Pretpostavljam da ćete istu ulogu imati kad dođu srednjoškolci. Nadam se da ćemo se ponovo videti. Vaš centar je ovde. Tu ste za sada. Pa za sada ja ovde, Da. vidjet ćemo kako će biti za srednju školu. Tu smo imali pilotiranje državne mature u aprilu. Sledeće godine će biti probna državna matura, a po planu 2024. Što Mali bi se maturanti reklo, su baš polagali u dve škole, možemo i ne moramo da kažemo gde. Pretpostavljam da će organizacija slična da bude i za velike maturante. pa vidjet ćemo stvarno O u tom ovom potom. trenutku, o tom potom, ima vremena, vidjet ćemo kako ćemo se organizovati. Vama mnogo hvala. Hvala vama. Želim srećan put u Niš, pa ćemo se videti. Hvala, Hvala hvala. puno.